Ćao, ja sam Goran iz benda Great, pozvao bih vas sve da dođete 27. 28. i 29. u Kragujevac na Arsenal Fest, gde vas čeka gomila domaćih dobrih bendova i bendova iz regiona. Mi ćemo konkretno svirati 28. na Garden Beanies, još nekoliko bendova iz Novog Sada s našim prijateljima Pero de Formero i Ritam Nereda. Obavezno da dođete, tamo ćemo svirati naš novi album Volim da hodam i čekamo vas.